Dom zdravlja Šido danas je bogatiji za opremu uglavnom namenjenu pružanju hitne medicinske pomoći. Zahvaljujući Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, stigla je oprema za ordinaciju i vozila u kojima se pruža hitna pomoć. Zahvaljujući sredstvima Ministarstva zdravlja i RFZO u regionalnom Sremskoj Mitrovici, hitna pomoć u Šidu je dobila neophodnu opremu da može da vrši svoju delatnost i da pomaže svim našim građanima. Ovim putem im se zahvaljujem i želim sreću hitnoj pomoći i celom domu zdravlja da što brže, što bolje, što kvalitetnije pružaju svoje usluge prema našim pacijentima. Nešto više o tome šta sve sadrži ova oprema koja je stigla u službu hitne pomoći, rekao nam je dr. Dragan Krstić, načelnik ove službe. Te opreme sadrže najsavremenije defibrilatore, oksigenatore, tu su oksni pusni metri, tu su delovi za vozila u smislu samih džekova koji nam fale. Problem je u svemu tome što imamo jako veliki broj, mali broj ljudstva, a veliku razuđenost opštine, preko 680 kvadrata, preko 100 km u jednoj drugoj liniji, izuzetno mali broj vozača, radimo veliki broj transporta i molimo građanstvo da budu strpljivi u svemu tome, znači je jako veliki, kako se zove, bukvalno napad na službu hitne pomoći, jer ne može se sve istovremeno postići. Jer ima dosta, pogotovo toga što je sad i COVID ova situacija i problem je veoma veliki. Eto, to je, zamolio bih građanstvo da budu strpljivi. Mi ćemo još dobijati opremu, zahvaljujem se Republičkom fondu zdravstvenog osiguranja, našim direktoru i koji smo sve u stvari naše lokalne samouprave koji nam je sve omogućila da dođemo do toga što pre. Reči zahvalnosti uputio je i direktor Doma zdravlja Šid. Ja ću se samo zahvaliti Republičkom fondu zdravstvenog osiguranja, filijali u Sremskoj Mitrovici, naravno Ministarstvu zdravlja. Ovo je nemerljiva pomoć koja će nam i svakom slučaju po mnogo pomoći. Nadamo se uskoro i novoj pomoći, tako da to bi bilo to. U službi hitne medicinske pomoći koja radi u okviru Doma zdravlja Šid, radi trenutno 5 lekara, 10 tehničara i 4 vozača kola hitne pomoći. I ova novo pristigla oprema svakako će olakšati i unaprediti rad sa pacijentima čija su stanja hitna i zahtevaju brzu intervenciju.